I pozdrav svima, nastavljamo dalje sa ovom igricom, to jeste Eggy Flies. Da vidite, naš je najbolji skor 27. Hajde mi započnemo igricu. Hop, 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 hop. Odmah 6, 8. Ništa. Dobro, ovo je sada previše glasno da smanjim. Sad je već bolje. Idem ponovo. Dobro. Evo ga, super smo došli. Sad ne. Idem ponovo. Sad čekajte sam malo. Evo ga. Evo ga odmah 5 skor. Dobro. Sporo ide. 10. Napokon ćemo vidjeti ko je najbolji. Ko je najbolji? Ne. Šta smo ovo kliknuli? Ne. Nešto smo pogrišili, nije pojma šta ovo je bilo sad. Nešto nam je otvorilo, ali dobro. Idemo mi nastaviti. Dalje. Bacivati i ništa, idemo ponovo. Samo i evo ga, 1, 2, 3, 4. Evo, dobro ide. Napredak, dobar. Pade. Hajde još koji put pokušamo. Još smo nešto zaboravili. Samo hajde oko ovo riješimo. Samo sekunda. Hop, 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 hop. Ovoga. 16, 17. 26. Bili smo blizu. Dobro. Ne, opet. Šta je ovo? Samo mi se opet. Idemo još 6 minuta. Kako to? A ovdje 18. Hajde, dobro. Još malo ćemo ovoga. Evo ga, 1, 2, tu, 3. Jes tu. Hajde, evo ga, 4. Ništa. Ponovit ćemo. Evo. Ne, pale. Šta da sad radi?